i za javnog preduzeća Gradska toplana u Pirotu je još jedna uspešna grejna sezona u kojoj je započet i postepeni prelazak na novi energent gas. Precizne analize uskoro će pokazati pravo stanje stvari. U toplani su prezadovoljni prvim rezultatima. Ja moram da kažem da su iskustva fenomenalna, da je to jedan ekološki čist energent. Nakon pokretanja tog sistema na komprimovani prirodni gas, mi smo uradili sva merenja, ove rezultati su stvarno impozantni u odnosu na ono što smo mi navikli kada smo imali mazu. Znači sve vrednosti su daleko, daleko ispod ove granice dozvoljenih, tako da sada zadovoljavamo sve kriterijume koje zakon stavlja pred nas. Ono što je takođe bitno, okrenuli smo sada nakon završetka grejne sezone u remont, rasturili smo kotlove i gorionike, ekonomajzere kako bi obavili čišćenje. Mislim, ono što smo videli unutra je stvarno jedan veliki, veliki pomak i za gradsku toplanu. Ja se nadam da će u narednom periodu, ako budemo nastavili na gas, a hoćemo sigurno, da će ti remonti biti, baš što se tiče energane Senjak, biti znatno, znatno manji. Pauza između dve grejne sezone koristi se za remont postrojenja. Prva faza je pri kraju. Što se tiče remonta, samog remonta, radimo u dve faze, znači jedna faza je remont u energani Senjak, pranje, čišćenje i zamena nekih potrošenih delova. Što se tiče same energane Senjak, druga ekipa i druga faza je rad u kotlarnicama, gde ćemo isto tako proveriti pumpe, one slabe tačke koje smo uočili u toku grejne sezone, nastojećemo da rešimo i mislim da ćemo taj remont tamo do kraja leta uraditi i spremiti energanu Senjak i celokupan naš sistem da i sledeća grejna sezona bude ovakva, ako ne i bolje. Epidemija koronavirusa uticala je na ekonomsku situaciju u zemlji, ali toplana ne menja plan investicija za ovu godinu. Za sada naša odluka je da se držimo plana i programa koji je usvojen na sednici Skupštine grada od strane našeg osnivača. Ono što ćemo prvo raditi, to je toplovod Senjak koji prošle godine nije urađen, ove godine ćemo ga uraditi. Izrada projektno-tehničke dokumentacije je pri kraju i ja očekujem u narednih 5 do 10 dana da pokrenemo proceduru javne nabavke za izbor najpovoljnijeg izvođača radova na tom projektu. Radit će se verovatno u dve faze. Zbog vanrednog stanja bilo je problema oko naplate dugovanja, ali Ćirić ističe da se polako sve vraća u normalu, da procenat naplate raste, pa treba očekivati da se sve planirane aktivnosti realizuju.